izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Kako izgleda život sa narcisima? O tome razgovaram sa mojim gostima danas, sa Tatjanom Daničić, psihologom. Pomoć uglavnom traže ljudi koji žive sa narcisima, jer narcisi ne smatraju da imaju problem. I da li ostati i otići, ukoliko možete da odete, idite. Maja Babić će nam reći šta je to lifestyle medicina. Ja sam spomenula Noleta, ona istog trenutka pozvala muža i rekla je kao poznajem Noletovu prijateljicu. Kako smo danas transformisali jednu našu čitateljku Modni žiri, gde imam dve fenomenalne gošće i dve prelepe mlade žene. Anđelka Tomašević. Ne sam fascinirana nisam. Kat Tosa. 11. Idemo u Novi Sad i pravimo lazanje. Made in Italia. Vidimo se naredne subote. Blic žena studio. Subota 16:30. Samo na Blic televiziji.